Dobar dan, dobrodošli u novi video. Dobar dan, dobrodošli u novi video. Kako ste, šta radite? Kako ste, šta radite? Jel kopate baštu? A, dobro. Jer roštiljate? Jer roštiljate u divljini? Šta da pitam ljude? Oko, nemoj da pitaš ljude kad ne mogu da nam odgovore. Džabe pitaš, uvek pitaš, a ti kažem džabe pitaš. Odgovore oni nekad u komentarima, nekad mi to vidimo, znaš. Dobro. Nalazimo se na destinaciji Košutnjak. Idemo po moju najmlađu sestricu Blankicu, to je u stvari najslađi član moje porodice. Ovaj dan ćemo posvetiti njoj i eto, želeli smo malo da je iznenadimo, da je malo odvedemo negde, mnogo je lep dan danas i eto, tim putem želimo to i da podelimo sa vama. Ono što nismo dugo radili, evo tačnije, Marko sigurno duže od mene, ja sam čak i bila pre godinu dana i to baš sa Blankicom, jeste da idemo gde? Idemo u zoološki vrt. Koliko nisi bio u zoološkom vrtu? Ne znam. Dugo baš? Ne znam kad sam bio zadnji put, ne sjećam se. Pa, znači dugo nisi. Pa verovatno minimum godinu, 2, 3. Tako da idemo tamo, mnogo je lepo vreme, životinje su sigurno sve na polju i eto, Blankica voli to, idemo malo da iznenadimo. Bićete eto u svemu ostatku videa upućeni, šta, kako, gde. Ja ću sad izaći po Blankicu, dovešću je, pa ćete čuti onda i nju, šta je ona ima da kaže na sve ovo, i na ovaj dan, i naše planove, i to je to. Svanuo je lepi sunčan dan, svanuo je lepi sunčan dan. Ajde. Evo me, evo me. Ćao. Jesi dobro? Da. Dobro je, mi snimamo, vidiš kameru, gledaj. Eto, pozdravi tamo sve. Ćao. Ćao od Blankice, vodimo te u zoološki vrt, tamo gde ti voliš da ideš. Da. Gde je tebi baš lepo. Možeš i tu u sredini, da, bravo, da se vežeš. Da. Jel znaš? Znaš, ma sve ona zna, bre, ona je opasna. Tako da vidim, bravo Blanki. Šta si sad htjela da mi kažeš, što si tužna? Zato što rastem toliko brzo. Pa šta misliš tako brzo rasteš? Pa danas smo ja, mama i tata smo vozili trotinet. Dobro. I električni, pošto ja sad ne znam, ja sam sa tatom. Dobro. A mama je na svoj. Dobro. I mama tu počela sad da vozi, nama neće da kreće. Dobro. Proverim da li imamo bateriju, da li smo na najbržem, jesmo na najbržem, baterija puna. I tako mi vozimo, ne možemo da se pokrenemo. A mama već došla kući. A kako te vezimo sa tim što ti brzo rasteš? Zato što smo teški, ja i tata zajedno. Aha, zbog toga si tužna. I laža ti raste. Šta ima novo još kod tebe, Blankice? Pričaj nam malo. Kako je u školici? Super. Super? Da, samo što se znanje iz matematike smanjilo. Kako? Znanje? Znanje iz matematike. Smanjilo se? Da. Pa dobro, povećat će se, ima vremena. Da. Pa da. Bilo je baš povećano, da kažem. Jeste, a? Svi slušaju tamo, sve je super. Nema problema. Dira neki dečaci, ali ignoriš. Sreća pa se mama druži sa tog dječaka mamom, pa joj je napisala poruku. Aha, dobro. Znači to je završeno? Da. Odlično. A gdje najviše voliš da ideš kad si u Beogradu? Šta najviše voliš da posećuješ u Beogradu? Pa gdje idemo? Pa idemo u zoološki vrt, znači. Pa da, to. To najviše voliš? Da, sa porodicom najviše i sa vas dvoje. Super. Dobro, Blanki. Danas sve što ti budeš htjela, mi ćemo te voditi. Mi ćemo da ti ispunjavamo želje. Jel imaš nešto možda, hoćeš da ti nađemo da ti kupimo, jesi nešto vidjela možda? To nema ni da je pitaš to. Može nešto, a? Šta bi voljela? To naravno uvek. A šta bi voljela da ti kupimo? Kakav faca, znači, izvine facule. To naravno uvek. A ti vidiš, Marko, kako ona lepa, kako ona slatka. Ona je preslatka. Kakve kikice ima, kako se ona oblači moderno. Sad njoj kad dođe Mija, pa kad ona krene da pazi na Miju, da je sređuje, a? Da. Češ da mi čuvaš bebu? Da. Sigurno? Da. Znaš da ja obožavam bebe? Znam, pogotovo moju. Ćeš da voliš, mnogo. Tvoja će mi biti omiljena. Ti ćeš da budeš njena tetka?
Bićeš tetka mala, s 8 godina. Mala tetka. Tetka Blanki. Da, zamisli. Ja jednom u vrtiću zamišljala, kad me budu zvala je unuci, baba Blankice. Ili komšijove deca, baba Blankice. Moja devojčica. Kupujemo karte, a? Da. A kokice neke nešto? Hoćemo. A hoćeš da je piješ i jedeš? Hoćemo kasnije kad prošetamo. A? To nije ovog. To je lama. Ona lama, bela je... To je lama. Ona pljuje, znaš? Bela, pa i ova pljuje. Ej, čuješ? Hoće Blankica nešto da te pita. Kako se lama upadne? Puh. Ajmo, konj, krećem. Ajde, krećemo. Ajmo, Toman, imaš pro. Ide još ima sedlo. Ajde, ajde. Može, a? Pa jel umeš ti to, nećeš da padneš ili nešto? Neću. Ne, ona se ništa ne puši. Ja se ne plašim. Koji ti se sviđa? Hoću. Jao. Kurajte. Vidi ga, molim te, što ti slavi. Jel uživate, gospođice? Da. Jel vam je lepo tu? Mužijak je. Jel mužjak? Jel dobar? Jest. Kako se zove? Saša. Sale! Šta kažeš, šta si ti? U igrici sam nekoliko puta upucala gola. Blanki, vidi. Ćao. Tu da ga jašem. Blanki. Bravo, ljubavi. Ja bi da se sklonimo, jer ovdje stvarno smrdi kao u štali. Ja bi da uđem kod njih. A ti bi da se družiš s njima, a? Da, ja bi da ih jašem. Da ih držim za rogove i Ja tu. sam ovdje isto mi smo ovdje isto ko životinje. Ovo je mužijak. Ja? Daj da slikamo, žena ne kaže vidi onu, vidi lunči, vidi stoma. Ne, lego je tu namjerno hoće da se snima, vidiš kako maše repom. Mnogo je lepo. Kad maše repom previše nervozan, tako da sklanje. Nije. Jeste, kažem. Vidi, vidi, vidi. Ne voli kad vas... Nećemo da nerviramo tigrića. Evo ga je to, Evo ti za stol. Oh. E, čuješ? Da te pitamo nešto. Ranije mogu da si hraniš. Koliko si težak? Pitaj ga nešto, da ne ode. Koliko? Mužijak je. Idemo dalje. Blanki, nemoj tako brzo, mi smo matori i ne možemo ko ti. Ljubavi, ne možeš bez nas. Gubit ćeš se, uključite neko. Ovdje su kokošće mi pravaju tigra namjerno. Ne znam, viš da nisu normalni. Morali smo mi da se sklonimo, da im pokažemo kako treba to da se radi. Idem da ih prebijem. Nemoj da ih prebiješ. Ne dirajte ga! Ne dirajte ti da vidite da je To je uznemiren. moja sestra, to je taj Denka. Blanki, ajde, Blanki. Ajmo, gaz, gaz, gaz. Gaz, gaz, gaz. Mužijak ženka opet. Vidi ga. Vidi ga A kako je gore lep. je ris. Evo ga, vidi kako je lep. Mislim da je nervozan. Mačka ljuta. Da, izgleda nervozno, da. Šta ima?
Kako smo lijepe ove tačkice. Čuješ? Vidi kako hoda sam. Aj se roni ako me voliš. Dođi ovo, pa... Ne vole. Hoćeš smoki, Ne volim uopće. Oni tebi gledaju. Evo ga lav. Što je ljut. Mislim da je ljut na ženu. Lav je lavica. Da. O, vidi je, ko loli kad se mazi. Ne možeš da grizeš. Topi se, a? Hoćeš? Ja poslaću ti brzo poštu. A vidi ga, Jana. Kako je bilo? Dobro, zovi me! Mogu da idem na onaj zipline? Može. Ima da se razbijem ko zvečka. Koliko ste visoki, mlada damo? Ne znam. Jel imate manje od 1,20 m? Ne znam. Ajde, izmeri nju, molim. Izduži se malo, slabo. Super. Ona je na sestru visoka. Odlično. Koliko sam visoka boga. A ja se bojala da sam preniža ono. Bravo Blanki, idemo dalje. Bravo Blanki. Teže nego što sam mislila. Sad drugu desnu. Odlično. Ovo je zbolja matematika. A si se umorila, Blanki? Ne. A? Ne? Ona ima snage. Imam snage da se borim. Izvoli, lepotice. Svaka čast. Bravo majstore. Bravo majstore. A može se još jedno? Jednom našli smo jednog medu, ovako, u šumi, u igrice naravno. Ja pomislila ono beba. Tata uključi da vidimo ko je to vrsta, ono grizli. Grizli? A nije beba. Ako su grizli tako mali. Mislim, ne znam da li je grizi, nije mi rekao. Mislim, rekao mi, ja sam zaboravila. Ajde, probaš ti da slikaš pa nima. Šta još? Da! Završili smo posjetu našem dragom beogradskom zoološkom vrtu, pa mene interesuje kako ti je bilo, Blanki, i šta ti se najviše dopalo? Bilo mi je super. Super. Šta ti se najviše dopalo? Kad sam pričala sa belim tigrom. A sa belim tigrićem kad si pričala? Da. Jeste, on je baš bio sladak. A omiljena životinja ti je? Lisica, ali ga beli tigar ali da, beli Da, tigar. beli tigar je stvarno, baš Baš je lep. baš je jak, baš je ono, opasan. Voliš ti te opasne životinje? Ja bi smjela da priđeš da ga pomaziš. Da. Stvarno? Skočilo bi mi. Pa on bi ti gricnuo lako ruku,
A? Pa bi onda i ja njemu. Tako se sprijateljuš. Idemo sad da ručkamo nešto pa ćemo da kupimo to što ti treba, što ti se sviđa, što smo ti obećali. A vidjet ćemo još, ne znamo ni sami šta bi to htjela ti najviše, ali vidjet ćemo kad budemo otišli u prodavnicu. Ima tortilja. Onda ću tortilju. Sa piletinom, jel? Može. Dobro. Jer ima krompirića u njoj. Pitat ćemo, trebalo bi, da. A što ćeš da piješ? Cezim sok od pomorana. Dobro. Zuja da jedem ovo. Šta jedete to, gospođice? Ti svečam? Da. Moje omiljeno tortilje. Omiljeno, a? Pa danas je sve nešto vaše omiljeno, molim vas. Bože, kako lep auto, šta je ovo? Koji? Je li ovo normalno? Plaž. Čiji je ovaj simpatičan auto? Odmah u buci. Evo vam se sviđa auto, gospođice? To je naš, da. Mnogo je lep. Bucijak. Ajde. Zašto ne je lep? Dođu. Ne skidaj tu, samo u pragu. Opa. Sad je tako. Ajde. Sredina, vežeš se? Kako smo se ono dogovorili? Ajde nađemo pernice. BFF. Ovo je tortice za ljudi. Tu mora neku da nađeš, te su najlepše. Da ćeš ovako veću ili ćeš ovako? A? Veću ili kako? Tako. Imaš i ove, vidi. Ne, Ne. Ja želim sa tamo ljudi. ovdje su najlepše. Da, ne znam. Jesu te sa šljokicama, su fenomenalne. Ne znam koju ću, ili ovu, ili sve. Pa ajde, peci. Hoćeš ovu da kupim? Da. Ajde. Odlučili smo, a? Da. Mermaid. Super. Raj za devojčice. I mogu je... Koju? Ovu je. Ajde, uzmi to i idem. Samo da izaberem koju. Ovo ću. Super. To je to, bravo. Da. Idemo. Sad idemo ja i ti na film. Da. A Luna? Na Krofnice. Izvolite vašu. Hvala. Molim. Ne. Moja drugarica izmislila neki kineski. Svima, nadam se da ste se svi dobro proveli kao što sam se ja dobro provela u ovoj avanturi. Nadam se da ste uživali. Pozdravljamo vas, ćao.